Evo ga. Da, to je taj frajer, Jurić. Muziku? Da, da. Koja ružna boja je? A vidi ovo! Kaj je to jebe? Koša! To su malo stičke skilo jebe. Nemaš ti ovo! Kaj je to? Pali ti turbo, stari moj! Totalno seljak. Daj, umri. Jel ti ovo snimaš? Aha. Vidi ga. Frajer šta radi. Trebam u teretanu ići da se održavam ja u autu. Evo, snimili smo mu regu, sad ga možemo kazniti. Idemo u mater sada. Da, kanjamo